ili nešto više od toga? Pa vidite, sticam okolnosti od kad sam se vratio u akademske vode, iako forenzika je bila moja, da kažem, prva stručna ljubav, publika vaša ne zna, to je da... da bi očuvali fizičko zdravlje normalno što se tiče fizičke aktivnosti. Kao čovjek koji sve bolje i bolje izgleda, moram da priznam, imate neku slabu tačku na telu i ako imate, kako se nosite sa njom? U veža hendikepiramo decu time što ih izolujemo od realnog života. Da. I što samo plaku čujemo stalni, nemoj prekrasno. Jedog na aktivnosti da sam ja sretao i one koji su bili društveno dno i one koji su u Kaliforniji, Severnoj, u varijanti plesavo, ali je činjenica, znate, sve i tako dalje. Uglavnom, u tom nekom vremenu, pa još pri tome ja sportista, pa dolazim iz neke zemlje koje niko ni ne zna gde je i tako. Recimo, evo ja ću da kažem, teologija uspeha, profesija uspešnosti. Da li to tako može da se kaže? Ispravite me ako. Vraćamo se za koji minut. I kao što smo u najavi emisije rekli, evo poslednjeg radnog dana u nedelji i završavamo naše druženje, zato će pitanje biti direktno vezano za ono čime se vi trenutno bavite. Ili temat se nosi. Ili plivaš ili se udavi, to je... Nema.